super, mene sve je super. Sa sobom vodim trice, panovima kidam žice. Komentari gore kaže Luka stop, Luka stop. Dobar dan, dobrodošli u našu kuhinju i danas imamo pasu, boli glava. Da pozdravimo ko je dao, može. Pozdrav. Ja znam da dugo čekate klip sa Nadom Đukić, moja majka. Znam da mnogo obožava pasu. Zvali smo je privatnim telefonom, znači van kamera. Uka se čuo s njom i ja. Ona nas očekuje da napravimo emisiju za to. Ujedno da čestitam svima 8. mart, svim ženama, devojkama. Morat ćemo prvo da shvatimo da kupimo neki poklon za Nadu. Srećan ti 8. mart. Nemoj meni. Tako da pakujemo pasu za Nadu Đukić. Pani radicu ovu šerpu, valjda dosta je za nju. Ali, pasun je dobar. Dosta je, dosta. A daj neku posudu koju ćemo da je ostavimo tamo. Ona možda nema gde da prespe. Tamo je atomska bomba pala. Bravo si. To sam ja razmišljao, ali mi tako odnesemo i nemamo uvid. A onda vas jednom treba. Ma ima, ponesi, ponesi. E, eto ti ta šerpa dole, ta brown. Ovo misliš, a? E. Da puni da baka Nadu. Ako još malo treba i pera grba, eto. Pa daj, ako nje imam oni tamo, onaj ko njega stala zbog struje, zbog interneta. Pa da rokaju Rafale zajedno. Rafale zajedno. Gledaj zajedno klipove. Inače, suljpa grmi, ja sam malo prepojio dva tanjira. Hleb sam odvojio. Ovo Luka nije tetovac. Nije, nije tetovac. Dosta ovo za nije tvoje, dosta ovo Luka. Pa stavi još hleba, voli da umače, bre. Za nije tvoje, dosta ovo. Znači, ti ćeš da kupiš tvoj mami jedan cvet u to. Ovo, možete, možete. Stratit ćemo tamo. Ćemo to da obložimo. No, imamo foliju. Imamo. Pojedin je još jedan ključ. Čekaj, drži, drži da odbijem. Još jedan ključ, nemoj da sečeš. Nemoj da sečeš. Ne sečem, da. Diši. Ne mogu da prevarim. Ne mogu da. Znaš što hoću? Šta rade? Pa da dupiramo, eto što rade. Pride na sipom, znaš. Je dovoljno? Dosta. Evo ti drži još jednu, hajde. Drži. Ali ti si dobio tamo. Ne. Drži tamo, ovo je sve. Ne može sad da se sipa. Da se prospe, ne može. Da se prospe. Ovo je baš lepo sad. Pa kuli smo ko da je predsjednik opštine. Pa dobro, bila je nekad. Da. Voli meni tma čore da maci. Samo vale. On voli, ljudi, životi. Detstvo. Idemo. Prijatelje. A, ne prijatelje. Meni će. Dobar čovjek. Ajmo, krećemo, idemo polako, zanosimo Nadu. Jel osjećaš na kiseli kupus, a? Na prču. A? Neko je pustio goluba ovde. Na prču, na prču. I sad idemo vanredno, vanredno idemo. Kod Nade Đukić. Pošto smo hteli kombijem, Brcko ne može da vozi, pa smo morali da se potrpamo u auto, ko sedić. A moj kum, mi ga koke, kum, ukav,
još malo pa ćeš jugu da stigneš. E, ajde, ne se, ali da bi se krenuo, hoćeš. Da bi se krenuo, hoćeš. Jedva čeka, nadam te vidi kamer. A? Da. E, idemo prvo da kupimo sveće pred sveće. Sveće? Da. Mora da daš kumi. A? Kameri mora sveće. Sveće? 8. mart. E, jest. Pa onda mi treba kupim 300 cvetova. Po 300 dinara, znači... Sad ću ja najte mi skući. A ja ne izlazim, nego... Ali ovo je vandreno. Pa zato smo izašli. Znači, ne bi danas izašli ovo što... Ali ima da je obrada monada, voli pasu. Ko ne voli pasu? A cveće, voli cveće, da. Pa, voli cveće. Voli cveće. Koja žena ne voli? Da, koja žena ne voli, bravo. Daj samo mi reci jednom, brate. Ako ja mogu da ne znamo da kupimo, ću da skidemo ono ono napolje nešto. E, vidi tu da nema na pumpi neku saksiju da ukrade. Da onda nisi rekao da odemo do groblja. Da, ne, da je Bože, to ne bi. Nikad u novom kuću. Ne, Bože, sad što sa pričaš mi to, pa to su horror filmove. Ovo je prčka puta. Ovo je prčka prsa. Mada, brate, bilo bi nam jeftinije, ali ajde. Bilo bi nam džape. Šta je tu? Sam mislim, krademo ono procento. To je ovo šnjela. Uka, uka, gde si, uka? Jedeš pljeskavicu bez luka, što ti džape? Uka, jedeš pasulj bez luka. Ja pasulj imam luka, vidim, da ima da prdne dan, on nada. A ti ne? Ko? Ja jesam, ja sam. Pa jo. Pasulj puca, pasulj puca. Ja sam u zatvoru najviše volao da jedan pasulj. I Pera voli gumače, da vam je. A, Pera, da, da. Voli Pera da može. Halo mi. Kaže, voli dumače u pasu. Da, nije. Rade, to je njihov život. I da li rade? Ne, bre, nisam to teo da kažem. Pa dobro, da ja kažem. Nisam to teo da kažem. Pera voli dumače, moću, moću. Sad ćemo da imamo gleda ovde. Ovde nema ruž. Nešto u saksiju, da je znam, ja pojma šta. Sve mi skupo. Kako su ruže? Pa evo ti ovo, viš 520 dinara. Šta mu fali, lepo i sa saksijom. To ću kupiti. Ovo kume, evo ti ja rekao, kupuješ cvećar. Šta je to? Sa... Sa korenom. Sa korenom, a? Oooo, kume. Oooo, ova će kuma da se obraduje. Ne, ona je jedna ruža traje dva dana bez korena. Zvala nas, sad nas je zvala i pitala ovaj Uku ko dolazi. Ja kao, gde ste, kao ona i Uka kaže, tu smo u ulici, on pita ko, kaže, ja, Kameni, Velit i Prcko. Ona kaže, dobro, Prcko može, drag mi. Da skini cenu, jebeš ruđinu, skini cenu. Kaže, gde ti je? Ma ne, bitno, nego ne valja tako da se... A otvorio si Miloš lepo. Još pravno, da. Da, samo pravo, samo pravo. Ne skrećeš nije, samo pravo. Jebem ti cijelo. Čekaj da uništim cijelo. Čekaj da uništim cijelo. Šta misliš da zla, da, da Nade ga prode za 250 cijelo? Viš Nade nosi ga. Evo, ajmo, ajmo, teče za 8. Imaš nohte kume. Ne. Kod uništimo cijelo. Ne. Pa ne moraš da mu ništa stjene, neko vidi da si se otvorio brije. Ne, ne. Da nisi ono jajera, ja. Ne, ne moš. Da ti je Lenko. Da nisi jajera, brate. I ako spiješ da nisi jajera, brate, da si je kupio najveći, naj... Ne, ne. Da, to će da bude u istoriju koliko si se otvorio. Ja da ne se. Da sam se otvorio 3000 eura kad je zgorela kuća za krov. Moju kuću tad nisam završio. A te su moja braća tad bila. Moći da se otvoriš. Šta dalje pričam? A ovo me prozive za 750 dinara. Ko te prozive za 750? Pa javno. Ko? Ko su neki tamo. Ajde, pošto 750 dinara. Vidi se, kupi jebe. Mater, imaš noće, daj. Nema. Kako nemaš, aj se. Ušli sam čepot pivo. Ušli sam seko, ja. Čepot piva uzmi, veli te, parkiraš ga tu, na suvo, sad na suvo, razumiješ, tu stani, tu popri ga, gori i zdravo, ili stani tu sa strane, sve jedno. Tu ćemo prve.
Aha, nekim ne ulazimo. Ima kafe. Čekaj, ulazimo. Ja sam ovo kuio, pa je to. Može, kaže, prsko, bio sam prsko mozno. Što gaziš patike, Vuka? Pa eto, izašao na brzinu. Hoćemo. Tu smo tamo uvijek. Tu smo kao, ne ulazi malo do kjera. Tu smo tamo uvijek. Ajde, šta će ti bude, bro? Udaj mi ujo kjera. Majko moja, šta je ovo? Uho! Jebot, kad ga prevedu sam upravo. I ona tu da nije. Ajde, uđi kod kume. Znam li ako ću više pravim, znaj bi pali. Poginu sam. Dobar dan! Ja, niste ne odbali. Dobre, dobro. Šalim se, sad je ovdje. Ajde, prcu. Ome će zvišati. 68. mart, 68. mart. Ljubi vama, suga. Jebem ti mamu. Nisam znao da mi tu sestra, kupit ću. Dobar dan, srećan 8. mart. Hvala, ali niste trebali. Evo sam sam. A, hoću pasu da mi zajebe. Dobro, ja sam gojio za... Tu je kamenik. Kamenik. Ušta je snimaj. Bez struje, bez vode, poplavu. Vidim, sadni se, evo pogled dole sa opet. Ja moram da izađem napolje na vazduh. Tako se zatvorila prozor, jebem ti komšiju. Bleh. Brate, ja ne znam šta je ono. Ja sam preko mašte uspio da se izi. Jesi dobro? Uki preseo pazulje. Jevot. Slušaj. Donekle sam mogu da izdržim. Ali... Brate, ni ona riba kad smo jeli nije smrdila. Dakle, nije bilo bilo što nesmestilo, živo, šta je? Ne znam, brate, šta je, ali... Kako može da se... Ti proveri šta je s kumom. Ne, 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 hvala. Ja ti se im presao ne pasu. Došao se najbolje.
Ja sam pratio tamo. Ja ne znam kako ona diše. Ovdje pušta mi put. Zabavim da ti pobrašam u noge. Mogli smo da sednemo. Mora zapalim cigaru, ne vredi, brate. Brate, što je najgore, unutra moja sestra. Da, pa primetio sam da imaš nekog da nije sama. Te, kako njoj ne smeta, bre? Nalikla, kako znam, prilagodila se. Čemu se prilagodila? Nisam mogu da izdržim. Na škrgi da diše čovjek to je. Kaže, zatvorila prozore. Morat ćemo jednu akciju ovdje sređivanja opet da ti... Ko ovdje? Nema ovdje pomoći, sine. Ne znam ona kad umre kako će. Ali da je ona ko napravila put. Samo da se provoči. Ko kitnica da ulazi unutra, ne čovjek? Jedva sam ušao. Milošu svaka čast kakav on ima želudac. Vidi se da mu je nada mama. Da i navikom s kanalizacijama sa svim svačim, njemu ne smeta ništa. Brate, ovo je gored kanalizacije. Goreli receptori kod njega. Slušaj, ukada se ne lažemo, gored kanalizacije. Kažem, ono ribu što smo jeli, toliko nije smrdio. Meni znao što ne može miris. Znači, se, ovaj smrad da patentiramo i da prodajemo u konzervama. Meni samo žao što putem videa ne može da se predstavi miris da ljudi osete, ono, taj... Evo ga. Evo ga. Ja će Nada Đukić za 5 minuta i moja sestra. Da daju intervju. Može. Hoće da izađe baka Nada, a? Hoće. Brate, kako tebi ne smeta miris one unutra? Pa šta da radim? Ti ne osjećaš ništa? Ja sam navikao na goma, ceo život. Navikao na govra ceo živote. Ceo život radim, zgonim ti sad, da ću moja sestra. Mogao bi s kumom da ideš tamo, sedneš da jedeš pasu. Moja sestra, ne, moja majka. Nema pritku. Ajde, možda vam da se moći. A si pono Kevi kašiku, brate. Kako će da jede pasu? Pa ima 100% negde. To što je po nemoj da vratiš. Uglavnom, bit će intervju. E, ali tebe gotivio. Dušana neće da bude. Dušana kaže prcko može da me snima, ali Dušana neće da ga vidim. Ne znam zašto. Nema razloga, mi smo je pomogli. Sva sreća ovdje pored Dunava, svež vazduh je. Šta je napravila? A šta da radi moja majka? Dobro, kapija je dobra. Da, joj, sad kad vidim da sam neopolje. Imaš i da sedneš i da legneš isto. Sad kad vidim da sam neopolje, jebaći. A dobro, sad ima manje smeća napolje. Pa većina mi je ova roba što je... Sad će Nada da izađe. Brate, ovo unutra je bolest. Pričamo realno, brate. Znam, moramo to znači. Boga mi. Ovo je stvarno bolest. Ovo da udišeš. Ok, ona je možda navikla na to. Uhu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 h
Ja rekao ti nije pasulj ostao tu. Izbacio sam pasulj tamo. Pred tvoj noge. Pa evo, meni si malo po patikama. Pa više. E, mi daš pokazati. Pa jebo ti, tako je bravo. Ja sam utvori, što je to? Idi na mesti mami kapiju, bre. Ja ne znam kako unutra vi sedite, svaka vam čas.
Možda je jedno pitanje? Može. Može 10. Dobro, kako ste vi? Čestitam svim ženama 8. marta. Ako sam žensko, pola sam muško. Hvala. E, kumo, srećam ti 8. marta. Kume! Ja sam čestitala lepo, jel tako? Miloš, sve što je stariji, sve više liči na tebe. A što se njima čestitala 8. marta? Ne, ja sam rekla svim ženama, ja sam se ogradila. Nisam čula. Nisam ja žena, kuma. O, vidi naše liči. Kako je lep. Kod nas. A što misliš ovako? Ne, ne, po faci, po faci. Ne. Jeste lep. Tatu, ne znaš. Presliko je samo ovo što se naduo od jelen piva. Nije, sad je zaječara. Zaječara. Šta radite, kako ste? Gde ste vi bili jutro, danas? Ujutro bio sam ovde u cvećari. A nisi mogao da se vratite? Pa evo, svratili smo danas. Sad uživamo. Šta da nas zapustite, da sredimo ovo? Ne. Možemo da se skupimo ako hoćete da se organizujemo? Ne, hvala. Meni je došao kamion, ja sve imam drva. Stigla drva? Pa danas mi je došao kamion drva. Pa evo. Pazi ruku. Pa sam umrla, popila lekovi ispred dva. A kako ložite unutra? Pa lepo je mi Lepo pitanje, pametan čovek. Pa kad sam prošla ja ovako mršava, guzicom sam srušila čunak. Au, dobro, sad si zapala. Što ne namestiš čunak, mali? Pa ja, što ovdje mi namestiš? Ja se to sama radim. Evo vidiš, gledaj. Evo, ovo je sve danas stiglo, izvoje vrata tamo. Pošto ova ulazna vrata, ja se ne zaključavam uopšte. E sad će da bude bajbuk. A bolje neko će da zaključite bolje, neko će da mu krade stvari. Pa. A što misliš da ne krade? Ja ti ozbiljno pričam. Ako kradu i flašu i sve živo, ja ne volim da lažem. Šta ima novo kod vas? To se porađa. Još mi nije dobro. A meni je odlično. Sećam se kad je bilo i spava Nada na dušicima i... Ajde, u kafe zalet. Je li bilo? E tako. Pa voda mi je dodi, ja vodu nemam. Kako nemate vodu? Pa lepo. Ja sam napisala što bratu pre godinu dana poplava. Znači ovo čim sam došla vidi se sa spodnje strane, no vidiš. Unutra poplava? Da. Pa moramo da uđemo sve to da račistimo, pa onda da namestimo. Šta čistiš moju glavu? Pa kako majstore? Možda radiš majstore? Ne može majstore. Pa nemo ne priču. Ja njemu ne mogu da oprostim ništa. A evo, može melit. A? Melit. Ne znam kakav je. Dobar majstor. Ne znam. On je učio od njega zanat. E ti znaš odakle? Ne. Ja kad sam išao u park, kad sam radio su upaljačima, popravljaju hemijske olovke, kad smo bili deca. Veliki. A na kom parku? Tašmajdan. Tašmajdan. Tu smo se kretali. Pa dobro. Znači, znamo se... Pa ti si naš. Šta se zvala kažem? Ne, bez rezanja. Ne, to nema popravke. Mora da se sve obije. To te mislim. Ja ne vidim. Sevi su na obe. Sevi su na obe. Možda je... Ama, boli me dupe za tvoje cevi. Ako ja pustim i ide šiba, koji kuno šiba? Moram ja da vidim, ja sam stručan za to. Ti si stručan, bila za nešto drugo i radila sam... Da ti jebe mi mamu i tatu i očuka i sve. Nemoj mamu da mi jebeš na čiša marač. Oču, ja sam ti tata. Kakav odgovor, kakav odgovor. Pa znaš da ja spavam? Pa evo tamo, videli smo vas malo. Ja, pa trenutno mi je došlo pa smo bili, trenutno. Inače ja... Eno ti tamo, i sad ovdje ću da... Opet napoli? Da, pa ja nikad... Ti nisi napoli. A recite mi, ona tamo druga prostorija, ona soba. Dve prostorije ima. Jel su pune i one? Sve ne mrziš? Ne, pitam vas samo. Da znamo koliko ima posla kad dođemo da radimo. Nećete ući uopšte za posla. Smanjite telefon. Znači, nema šanse. Tamo, ono što... vidiš, dogovor kuću gradi, jel tako? Tako je. E? A pošto kad su onda bili, stoji tamo materijal koji možda bacimo. Jel tako? Ja sam imao jedan čuti kreć, a vi posle ne znam šta vam je ostalo tamo. Pa ne znam. Sve to stoji tamo tako. I
neko lica nova nam nestalo. Ima kuracko lice, da, pa to si mi rekao iz ja. I još alata tvog nestalo, pa si mene napala tada. Ja nemam ništa, ni lopatu, ni sekiru sam pozajmila. A imate kašike i to? Šta će mi kašika? Pa za pasulj. Jedem lopatom. Voća? Jedem lopatom. Lopatom. Ne vodi prstima, Monadne, sve nismo ovako. Mi gospodini, nismo mi vodani gospođo. Što se tiče pasulja. Sa šerpom. Jao, nagneš ga. Sa šerpom. Ovo je odličan pasulj, mi smo ga jeli. Da ti kažem, nema ružnog pasulja, ni ružne kuvane hrane. Još ćemo da jedemo. Ja kilo skuvam od jednog. A sad sam stavila kupus onaj kiseli da kuvam. Ovde? Da. Može dođemo jednom kod Nade da jedemo kupusuka. Ne, na šta smo mislili? Pa možemo da donesemo kotliš, imamo kotliš, imamo sve. Ne, ja kuvam na šporetu. Na... Ovde unutra? I sve životune. Sad ne. Sam zatvorila što je hladno. Na šta sam ja mislio? Šta? E ovako. Jedan dan, da, izvini što te prekidam, mama starija se od mene. Jedan dan, kad budeš slobodna, nikad nisam slobodna. Da dođeš da nam kuvaš ti nešto, molim te. Da, da ti kuvam. Šta god hoćeš? Ti nisi normalan, a meni to govori godin dana, nema šanse. Pa, slušaj. A da dođemo ovde da nam skuvaš? Moraš da dođeš da izvršiš to želje. Ne daj Bože da umreš, oni stanu kako treba. Ja da umrem? Ne, on da umre. Na neku žensku možda kad se popne, pa neka umire. Nemoj, ne, ono... Evo ga kumašim. Vlade, vlade, daj dođeš da ih kuvaš. Šta je se pera? Ozvanija? Ne, ozvanija. Što? Što? Kaže Keza da je već dva dana u bolnici. Kaže Keza da je već dva dana u bolnici. Šta? Da je dve dana već u bolnici. Ko je to? Da je dva dana u bolnici. A Keza. Keza? Keza. Ono je Keza? Da. Kaže da je već dva dana u bolnici. Ma jebi se. Pa ona bi znala po to. Ja se ljubila danas sa njim, a kad sam... Ja sam... Ja sam rekla, evo došla. Zajednički prijatelji, ali oni su godinama prijatelji. I rušice tamo šta se ruši. Reče mi dakle dolazi iz pola Beograda. I čekali smo ga onda od dva rada. Pa je bilo 10 do 2, a u sanima smrti su... Odrla za tebi i za Peru. Ne, Pera ima svoje, ja svoje. I pritamo. A na, pa imamo ogradu, vidiš da je to ograda. Lepo ograđeno. Da, ti se sviđa. Ali da ti kažem, ja sam ponosna na tu ogradu. Čuvala sam 4 dečice nekad, a sad ta deca imaju decu. Pa su došli, jedno, vidiš one kuća, ona tamo? Da. Ono, to je sve njihovo. Su došli ovde, igrali se? Došli su iz inostranstva, adaptirali i davali mi drva. Poklon sestri. Davali nam drva. Davali nam drva. Opa, loš mi, a? Pa dobro, ajde redom, evo ovde smo... A mami da daš genge? Ne, ne, ovde smo svi. Pa nisam ja... Pa kako, pa Rockefeller, radiš u banku. Hteo da kupi ružu, ali nema ovde ruža u ovoj cvećari vaši. Ali bolje ti ovo što je... Pa tamo može da posadi negde ovde, bude lepo dvorište. Pa meni je uvek lepo, jer mi kradu i suncokrate. Šta ću od mog suncokrata? I ljubičice drugi put su mi procvetale. Bez šale. Kako ću da bude nebude? Reci mi, šta si rekla za kuvanje, Lava? Za? Kuvanje. Obećala si da ćeš jednom da se kuvaš. Ne, ja ti nisam obećala ništa. E, u tome je problem. Dobro, možete. Mogla bi pasu i da skuva, pošto to nije nomiljeno jelo. Ne. Ja tu pošao. I ja te duše. Gde si pevao? Nisam pevao, jok. Ladno pivo. Da, za ječarac ladan. Da. Ništa ćemo da krenemo, Miloše. Dobro, ovaj. Pa da kuvam ja, pa dođi ti sutra na kupus. Kiseli kupus ne, kuvam. Ti kad kuvaš moraš... Uka! Da... Evo sutra hoće da spremamo ovde kupus da nas ugoste, dođem u goste da jedemo. Samo nema mesa. Da napolje da pravimo. Pa kupit ćemo mesa, nije problem za mesa. Mi sve spremimo. Ko kuva? Nada. Nada. Jedino tamo. A što ne dođeš kod nas? Imaš vozilo? Nema. Noge. Možemo dođemo po tebe da te pokupimo. Nemam noge. Pa kolima. Kolima. Možemo mi po tebe. Pokupimo te, kupimo sve šta treba i ti nam spremiš tamo. I posle te vratimo ovde. Ja, što se tiče tebe, mogu da ti ispoštujem, a što se tiče ovo konja, ne dolazi u obzir. Ništa, onda smo na vezi i dogovaramo se. On je mene jako uvredio.
A pošto snimaš, neću da kažem. Razumeš? Mamo, dobro. Ja to ne mogu nikada mu oprostim. To je slučajno, razumeš? Ali, izvini, molim te. Moji su svi bili alkoholičari, vredni ljudi i pošteni. I čuvali svoje roditelje. Nisu i ružili. Ja da te ne volim, ne bi to što danas. Je... To na usnima. Tera me da lajem. Da nisam ja rekao. Tera me da lajem. Ne, kad budeš polokot jedno tri gajbe piva i rekao više ne, onda si moj. To da uradim. Na tri gajbe piva da popiješ i da kažeš sad. Kraj. Kraj. I onda dobro. Onda jedno. Prestaneš da piješ, lepo mama te primi i ovde dođeš kod nje. Budeš domaćin čovjek. Da. Cepaš drva, čistiš dvorište. Ma ne, ja još to uvek sama radim kao invalid. Pa imaš pozadnje, gle koka bašta. Nema mes. Nema. A čiji ovaj plac? Devet ari placa se dužim, jedan kroz jedan plaćam. Da. Nogima, devet ari placa se dužim, ali nema. Nema, znači. Drugi put ukočemo. Nema. Mogu da stavim rampu. Hvala, za prolaz. Što preko da nam guvaš. Mi ti pomažemo. Uka Merka Placloj. Merka Placloj. Merit je glavni kuvar. Znači, možemo da se čujemo i da budete naš gost. Da nam spremite klopu. Jedno čas. Ovde je. Ne, kod nas, imamo sve tamo. Mislim da ste adaptirali jedno odelenje ili dva. Imamo i redare i svašta, tako da... Ove, povremeno mi prikažu, ali ja onda, no, neću. Vidimo se, čujemo se, da nam skuvate nešto. Jel se sećaš nečega, prvog našeg susreta? Da, da, sećam se, kako ne. Bio si, bilo je toplo i ovog konja. Koji me je uvredio. Konje, hoćemo da krenemo, pa, konje. Pa džabe, izvinjava se on, džabe, uvek se izvinjava, džabe. Hoću da nas kovaš Bić. I hvala ti. Bić. Vidimo se, mama. Vidimo kako se. Su ti? I sreće da ti osnovim. Odlično. Svi su odlično. Tebi, sestri, isto. Ima da čestitaš. Ti čuo? Obožavam ih sve troje tamo. Pozdrav sve žene. Hvala im. Prijetno nadal. Čujemo se, vidimo se. A šta ima kod tebe? Ima. Ima, nije ti rekao. A? Pita tebe, šta ima kod tebe? A tebe? Koliko ih imaš, naslednika? Biće. A? Biće. A Prško, ta, nema treće na putu. Će biti ljubav i u Lansku, treće na putu. Iko, zato sam postala baba. 11. oktobra, 8 godina smo čekali na bebe. Prvo dete. Čestitam. Od ujme, brat mlađi. I zove se Stefan. Vlada. Drugo dete. Dobio dete. Vladimir, tvoj brat. Tvoj brat, pozdrav. Tako, pa dobro, je li već putuje bebo? Živim zdravim. Tek smo u ljubavi, sad se kreće. O, dobro, odlično, odlično, lepo. Sad će i on polako, samo zaljubio se, ozbiljna veza. 14-15 unučića on samo ovako. Viš, oni smo zdravim. Unuka nikako, udata dve godine, nikako. Ali ko bi letao i radio? Je li kumo, znači pere će mi biti kumo? Ne razumijem. Kažeš, ljubila si se jutro s njim. Pa šta? Kako se, jeli, kako se srpski pozdravlja? Kako se srpski pozdravlja, molim ti? Tri puta u obraz. I? Šta i ja sam htio da ti čestim. Pa on je, ali on je Crnogorac. Pa i, a Đukić prezime nije Crnogorac. Ja sam htio da je čestitam, brate, ne govorio. A čestitaj, ajde, čestitaj. Aha. Jesi se oporavio? Sve normalno, više. Koliko? Kako mi je Snajka? Ne imam pojma. A, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ti kažeš samo neku. Drži se, puno, ne brini. Pa putujemo ili... I ti si u fitilju ako i ja, što si oslobio? Evo ti, ja sam dvojio, već sam uviću. Ne, ne, ne. Ja sam se smrzao. Idemo, e, pa nisi tuči. Si došao na banke? Evo, došao. Na vezi smo da gostujete kod nas. Kure. Mogao bi, mama Nade. Mogao bi jedan dan. Nisi bilo davno klipovno, zaboravio su te. Pa kako, kad? O, imam ja šerpu, Snajka mi dala još veću. Da, imamo kotlić. A, kotlić. Tako, prijatno. Pa u kotlić ne znam. A isto, ko je šerpa? Sve ćemo na šporet unutra, založimo vatru, bude toplo i... Ajde, onako si izašao, obećao si, mama, vidimo se. Sve ko?
A ovo ste iznenadili ste me. E, da mi ljubiš nasuticu. Ha? Da mi ljubiš nasuticu i natirnika. Da ih ljubiš, poželjela sam i... Vaši. Puno. Oćemo, ajde. Vidimo se. Znači, prošla kanalizacija ovde, a? Prošla. Opet ću sad da kapaju nešto. Ali sad je blato. Ima i gas i kanalizacija. Ali još nisu sve završili. Ti se nam mršao kod ti. Viš kako te voli, mama Miša. A, Miša. Pomirili smo se. Dve nedelje. Pili smo svađi. Pili smo jako svađi. Pustio sam neka, šta? Radi šta radi, nek živi, da mi je živi i zdravamo. Možeš, možeš tuda, ona me je rodila. Ići tuda, e, melite. Ja pričam, ne pričam. Ovo je moja kuća. Ja pričam. Kako mi je? Ko je? Ovo je zišala bez krova. I kad je vidjela da nisam pričao. A sad sećaš vamo, ovako, tamo. Ti pričaš? Kaži mu kako. A, ovdje. Evo, kubiš ovu kuću, da? Pre tu ima ulaz, tu su htjeli da je pojavljeno kameli kuću. I pomirili smo se, digao sam ruke, nisam je tužio, nisu radili bageri. Moja majka, ipak me ona rodila, koliko živi, nek živi. I volim je. Tako je, pa normalno. Majka je majka. Nisam, ali mogao sam dosta toga. Majka je majka. Hoćemo da radimo ovdje ovo? Hoćemo. Hoćemo. Ovo ja mislim do sada bit će najgledaniji klip mojih mjesec dana. Da, želudac kad mi nije zabolao. Ali, ja mislim da su svi, ja sam imao preko 4000 komentara i više da vide Nadu Đukić. Eto, vidjeli ste, hvala Bogu, živo je. Lajkujte, šerujte, mnogo nas znači Patreon, znači mnogo nas znači za ove ozbiljne objekte koje radimo i koje prelazimo dalje gradnje. Hvala vam puno. Pozdrav. Pozdrav, da ste mi živi zdravi. Pozdrav, Sliva. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav i od Melita i Juke, brata.